Ležao sam opušteno na poljani pod trbuške, mirišući cveće ispod jedne kruške, maštajući budne snove, ne baš mudre poput sova, ali čiste lepe na mudrosti slepe. Prolomi se tad kroz nebo duge, sivi ljuti zrak sa ukusom tuge. Probila je dugu jedna ala, zbunjena u trenu, na nebu je stala. Vatra i buka iz neba krenu, rastara mi maštu snenu. Šta ja sada radim kad ne volim da se bijem? Ponosan sam skroz, neću da se krijem. Videh u daljini jednu ružnu sliku, svojom kandžom ala povredila niku. Suza mi je pošla niz očajno lice i bez krila nebom poleteh put ptice. Stadom naspranale tačno ispred nosa, od čuđenja silnog ostala je bosa. Spadaše i cipele, pokvari frizura, ustuknula nazad ta opaka cura. Namrštila lice, gledala me mrko, lepdeo sam mirno rukave zasuko. I onda je vatru sunula na mene, skoči nikad štitom tu vatru da skrene. Sa ranjenim krilom oklevala nije, shvatio sam tada koliko srce krije. Sa svih strana vilenjaci leteše ka nama, sve nas više beše, a ala je sama. Osjetila ala da i pored moći sa hrabrošću mnogih tu ne može proći. Previše je srca, čistih, iako je snažna, jer su sama srca za sve vrlo važna. Podvila je rep i hitro pobeže, nije stigla cipele pošteno da veže. Baka Mira dade iglu i čarobnu nit, Nika brzo popravi moćni dugin štit. Nebo sad je mirno, duše se vesele, zagađaju i sreće, okolo se dele. Lepo, Darko Bešić, poštovani gledalci moj i vaš gost, dobro jutro, dobro mi došli. Bolje vas našao. Vi ste pesnik, eto, književnik, ali ste i vajar. Da. To ide jedno sa drugim? Ma, ja sam nekako ko multipraktik. Čak sam mislio da spremim jedno kantautorski rad. Išao sam nižu muzičku klavir i u zadnje vreme baš juri ta ideja da krenem u te kantautorske vode. Međutim, nisam stigao. Ja ni poezije, ni vajanje, ni ovo, ništa ne radim na silu, nego kad krene iznutra, kad dođe sam. Imate, izdate dve knjige pesama, ali spremate i treću? Jeste, sad do leta bi trebalo da izađe treća. Ove dve su, jedna je zbirka poezije za mlađe, Čuvar snova Gomili Ale, bajka u stihovima, a ovo je druga, ovo je u stvari druga. Prva je Tragovi čuvara snova, to je u četiri dela po tematikama zbirka poezije isto. Sami ste osmislili, oslikali, jest, vaše sve. Ilustracije kompletan su rad, u knjizi. To je koji, što kažem, ovaj kantautorski rad sad, komponuje note i tekst i sve, aranžman. Ovde sam u knjizi radio i ilustraciju i unutra su isto ilustracije moji vajani radovi, baš tematski vezani za delove knjige. Za ovu drugu sam isto radio u Photoshopu i ilustraciju i sam se radio pripremu, prelom, sve ostalo što ide. Znači, jedino što za lektorisanje radila Nataša Andrić, a recenziju radio Peko Lavčić. A ostalo je sve moj rad. Dok vajate, možda planirate šta biste pisali ili dok pišete, planirate šta biste izvajali? Uf, meni to nekako se budi samo od sebe. Ne razmišljam. Znači, kad vajam, ja sam duboko u tome. Ulazim u to i onda vodim ljubav sa glinom. Kad pišem poeziju, onda sam tu, baš duboko. Uđem i ne pišem. Znači, poeziju nikad ne pišem da bi napisao ili nađe neku tematiku. Jednostavno, kad me nešto probudi, kad se dese osjećanja, onda te nastaje prava pesma. Ostalo je tehnički nekako. Radite i vajani enterijer, nešto će gledalci kasnije moći da pogledaju. Uradili ste to u svom domu.
Jeste, a je bilo interesovanje da uradite još nešto? Jeste. Ovaj, mada sad sam krenuo, nešto mi je cela energija krenula u pravcu poezije. To mi nekako najviše okupilo srce. Što se tiče vajanja, zablokirao sam se kod jednog rada koji sam se zainatio kad, da ga uradim, ali ovaj, meni se ne da da ga radim. Ali sam rekao, moram da ga završim. I onda sam se zablokirao kod njega i stao sam. Znači, već godinu dana ja fajtam tu glinu, ne krećem se dalje, a mislio sam ove godine spremim i vajarsku izložbu za sledeću godinu i tako. Verovatno će... To bi bilo zanimljivo, malo vajarstvo, malo pesma. Jest. Poezija. Lepo je, ne mogu... status quo me guši. Znači, nikad ne mogu da stojim mirno u jednom. I kod poezije ja nemam jedan stil samo. Ima, postoji neka nota moja. Znači, imam neke svoje ovaj, delove, stilova, ali ne mogu da pišem jednu vrstu poezije. Znači, Katren, recimo, ne volim, zato što je suviše vojnički, tra-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta, znači, matematika. Ovaj, ali... Imam neki svoj stil, ali uvek imam ili rimovano ili nije rimovano, preko sutra ovo, mešano meso, salata i tako dalje. Pesme su za decu, ali i za odrasle? Jeste, za odrasle sam pisao, ali mislim da ću da se sad skoncentrišem više na mlađe. A nekako mi tu lepše ovaj, u fantaziji, naučnu fantastiku mislim da počne. Nisam ni vidio da neko piše naučnu fantastiku kod nas za decu. A pošto sam ja ovaj, astrofiziku sam upisao, ali nisam završio, ovaj, sam kasnije amaterski to, pratim i astronomiju i astrofiziku ovaj, i dosta sam u toj materiji, tako da imam osnovu, imam onu podlogu za dobro, imam i tehničku podršku kod sebe, a imam i ovaj poetski deo. I nešto me vuče da radim, jer ja u principu i, recimo, od filmova ja ni ne gledam ništa drugo, samo gledam fantaziju i naučnu fantastiku. I otprilike da ću da se dosta skoncentrišem na što se tiče dece, na naučnu fantastiku i na fantazije, a za odrasle, ovaj, mislim da ću idući nešto u vode neke metafizike i filozofije, tako nešto. Jel planirate promociju, izložbu, da malo spojite zajedno to? Pa, to je. Mislio sam, da mi nije zakočio ovaj jedan rad, mislio sam da spojim, recimo, spojeno i vajarska izložba i ova treća knjiga. Međutim, ići u četvrtu knjigu, vjerojatno, zajedno izložba. Tako da ću na nekom mjestu da, ili na više mjesta da otvorim zajedno i promociju knjige. Vam Beograda nešto, recimo, na ovim terenima? Kako da ne? A meni je prva promocija koju sam imao je bila je ovaj, u... Ajde, zablokirao si malo. Tamo sam izgubio tremu. Volao bih da imate i promociju izložbu u Staroj Pazovi. Temerin. Temerin, jeste. Tamo sam ovaj, imao svoju prvu promociju knjige ove prve. Imao sam više promocije te knjige, ali prva je bila u Temeru. Nešto me Vojvodina vuče, ne znam zašto. Ima nešto da me srce vuče tamo. Sve ima svoje. Da li je taj Beograd previše zgužvan za mene? Jako sam se lepo osjećao u Temerinu. Mislim da će vam biti lepo. I u Staroj Pazovi. Jel trenutno nešto vajate? Posle toga idem da se prošetam, vidim sam patike neke lepe. Jel pripremate, jel radite nešto, jel vajate, obzirom da pripremate i treću knjigu, jel vajate uporedo? Kažem se, kočim ovaj jedan rad, prskam ga samo. To je deo neke moje istorije, taj rad. A kakav je to rad? Šta? Ma portret neke žene s kojom je otišlo nizbrdo, tako da mi je sad ostao taj rad da se dovrši, a motiv je se izgubio za rad. A rešio sam da završim i onda... Završite ga bez obzira da li je uzbrdo ili nizbrdo. Naravno, njega ću da završim, a kad njega završim, ja mislim da će da se očepi onaj zapušač i da ću da krenem dalje. Da čujemo još jednu pesmu koju ste mi spremili. To je pesma za odrasle, to je iz ove knjige. Tragovi čuvara snova. Ja sam napisao, šta znam, na hiljade, ima sigurno preko hiljade pesma. Ali nekako krećem s ovom pesmom dosta na promociji na tim čitanjima.
Pa rekao, ajde, ovaj prvi put neko gostovanje na televiziji, pa rekao, ajde i ovde da je pročitam. Mada ne volim da se ponavljam, to je strašno, ne volim recimo na tubi kad vidim više puta da se jedna ista priča ponavlja, rekao, alo, nemoj da mi oduzima život. Izvolite. Češalj. Pomislih, eh da mi je češalj za dušu. Rasuta na sve strane, povetara zamrši od lanane niti, kida, lomi. Pitao sam se zašto cvet ima tužne boje ili su to oči moje, pa se svetlo prelama kroz suzu. Ustajao vazduh u sobi predugo, kroz teške zavese posmatrak snove i prelomi se nešto u meni. Sinoć prozor otvorih, ulete predivna leptirica noćna. Na stomak mi htete. Znamak akrilima nežno, najnežnije. I ja osetih dodir njene kože i osetih da njena duša je taj češanj. Danas otvaram oči, leptirica mi je prva misao. Ne osjećam krevet ispod sebe. Lepo, bravo. Darko, voleo bi da vam je Halid Bešić brat ili neki rođak, pa da ste mi ga doveli, ali nije. Ja bih voleo da jeste, ali nije. Darko, hvala lepo. Smo rekli da po pet knjiga za gledalce sam doneo. Javite se, poštovani gledalci, 310.011. Dakle, je bio ljubazan, pa je doneo svoje knjige. I da kažem samo da postoji i besplatna elektronsko izdanje. Sam sklopio ugovor sa Google Bookom. Da ljudi koji žele da pročitaju to, ne moraju da plate, mogu da pročitaju besplatno na Google, u Googleovoj biblioteci. Obe knjige su tamo, mogu da se downloaduju, da se skinu na lični kompjuter, tablet ili već. I toliko. Hvala lepo što ste bili gosti u tog programa. Dođite mi sa trećom knjigom. Naravno, bilo mi jako prijatno.